Ovo će biti jedan od luđih videa ikad. Da. Moguće da će biti krvi. Evo, fucking dope, ja sam Ela i dobrodošli u pizdarije sa Elom. Sa nama je Lazy, koji će nam ispričat šta radimo. Znači, evo, nalazimo se tu na Braču. Tu smo Ela, Adrian, još jedan friend Anton i ja. Uglavnom, sad smo večerali i Adrian i Anton, koji zna za ovo sve, da, su otišli gledat tekmu. I Anton je Adrian nagovorio da ide s njim na tekmu kako bi mi mogli ostati sami u hotelu. Prethodno smo rekli kako ćemo se ubiti od alkohola. Konobar nam je već donio šatove, on je popio malo džeka i rekli smo kako ćemo pit večeras. I Adrian reka da neće zato što bi on tija editat. I Anton ga je natira da ide s njim gleda utakmicu. I sad, meni je palo na pamet ovo već prije jedno 4-5 mjeseci, pitala sam njega šta kaže na ovu ideju. Trebalo je vremena da pristanem uopće na ovo, uglavnom, zato što znam da će loše završiti. Da, ali nadamo se da neće, previše. Uglavnom, mi ćemo, da pređemo na stvar, uglavnom, okay. Adrian će nas tu zateći u krevet. Fuck! Iskreno, osjećam se loše, nekako svaka se sve je bilo šprnja i zajebancija i ono haha prank, a sad se loše osjećam kad zapravo stojimo u ovoj sobi i trebamo leći tu. Baš mi je muka jebote. Zamisli da on meni ovo napravi. Kaj, nećemo napraviti. Hoćemo. Ja mislim kad bi on meni ovo napravio, da bi ja instinktivno napravila ubojstvo i završila. Pa i on će to napraviti, ali on će napraviti dva ubojstva. Neće, on je mirniji, on je lud. Ali ne znam, ali dalje mislim, nije u redu mislim napraviti. Da će biti miran u ovoj situaciji. Neće popizdi koliko bi ja popizdila, sigurno. Popizdit će, ali ja mislim da će jako popizdit. Znaš šta ja mislim? Ja mislim da on toliko zna da ovo ne bi napravila, da će ovaj prank popušit. I da će biti ono haha, di je kamera. Mislim. Malo ga je bilo teško nagovoriti, bilo mu je čudno vani kad smo mi rekli da ćemo mi ostati piti da, i njega smo doslovno otjerali kao odi s njim. Ja sam cijelo jedan prcu Adriana kao odite vi, mi ćemo se tu napiti, blablabla. Okej, okej. Iskreno. Dobro, znači Anton mi je rekao da će mi poslao poruku. Rekao je kad se budemo vraćali javim ti, budite spremni, treba nam 3 minute da se vratimo. Oni su ošli pred jedno 15-20 minuta. Da. Kako ti jako dižeš, ti se bojiš jako. Koju reakciju očekuješ od njega? Ajde onak najiskrenije. Najiskrenije očekujem da će znat da snimamo. Čekaj, se vrata otvorena, jesu. Pustit ćemo samo ključne vrata. Ajme, meni. Sad iskreneš. Dobro. Pa joj! Pa. Kako ćemo? Ne znam, ne znam. A no homo, no homo. Dima. No homo. Misliš homo. Ovo je kod da sa rođenim bratom sam idem leći u krevet. Majke mi. Ček, gdje ćemo kamere? Nema teoretske da skuži. Neće to skužit. A da samo sve cancelamo. Briješ? Ne. Ne. Ali ja mislim da ću ja upravo sada s ovim počet na takav rat. Mislim, mora mi vratit. Vratit će mi, garantirno. Ali on je psihopat koji ja, pa ono. Možda postane psihopat. Kako ćemo stati u krevetu? Ne znam. Trta me. I mene isto, ali ovo je toliko awkward. Da, baš je awkward, ovo nema. Ko će nova bira akcija ako on uđe u sobu? Kao nije to što misliš, kao ne. A daj, ono, nećemo ništa spontano smisliti. Ja ću za još na kraju počet smijati. Odlučili smo među vremenu maknit najskuplje stvari. Objektive i sve što bi mu moglo doći pod ruku, skupo, da ne bi razbio. Ali dobro, dok on uspije nešto ugrabiti u ruke, moramo mu reći da je prank. Ne, moramo ga pustiti da se parca. Ne, jesi ti? Ne smijemo ga pustiti duže od 5 sekundi. Kako 5 sekundi? Ne, to neće biti fora, moramo pustiti bar malo. Koliko je to malo? Minutu, dvije. Minutu, dvije, znači možemo prekinit. Fak, poruka, ićemo brzo. Ajoj. Jel ostaješ u tim gaćama? Da, bolje nego, kao ako me vidi u gaćama, ali to će fakat povijek. Reci mu da krenu. Idem provjeri jesu li vrata otišana. Ali ja nisam toliko glupa da bi ja ovo mogla napraviti, znači nema teoretske šanse. Ajoj. Želim se unaprijed ispriči Adrianu, oprosti, očekujem da ćeš mi vratit i nadam se ne gore od ovoga, mislim ne može biti gore od ovoga. Evo mi.
ova vrata ili ovaj ormar su kritični, to bi moglo. Plati mi su, da, definitivno. Prvi put kad sam živcirala Adria, nenormalno, tu kad je glavon u volan. Više ga nisam nikad živcirala. Sljedeći put je razbija šaku, odnosno slomio si ruku o vrata. Sad ja čak tripam nemoguće scenarije, tipa, slušaj ovo, šta ako ga ovo ne dotakne ni najmanje, šta leži na tebi i ono samo bude okej okay, i zapita se, pa li ja zapravo volim Nelu, jel ja želim biti s njom i samo me odjebe. Briješ. Zamisli da se to dogodi. Kaj bi ti napravila? Ubila se. Briješ. Briješ. Ne znam. Briješ. Madja, riga mi se, doslovno mi se riga. Samantha mi se započela sarat. Jel ozbiljno? Ajde, ajde. Počekaj, sam snima. Snima, snima. Ja ću te bacit sa sebe čim on uđe. Okej, okej. Bože, prosti. A ne diramo se, ne diramo se. Možda neka više biti kao... Čekaj. What? Ne, nije to. What the fuck? Ne, nego smo zaspali. Šupci jedni šugari. Ne. Dobra, bar ne moraš sve svoju tajnu skrivati. Šta? What the fuck? Kad je tako? Šta? Kaže, ne moraš sve svoju tajnu skrivati sad, eh? Kad smo na tome. Ali nema vizi. Ne, nije to, nije to, čuješ. Nego šta je onda bogatino? Čuješ, dođe, Adrien. A? Evo, reći. Nije to. Kako tajma, Adrien? Evo, ti nemaš nije jezika. Sad više ni bitno. Kako tajma? Nije više ni bitno. Šta nije bitno? Kako u tajnu? Kako ti tajnu skrivaš? Strašno. Aj boj. Dođi, kaj? Znaš prekini? A? Bari, nešto se desilo. Dođi, ajde, nije to, nego... Dođi! A daj dođi, ajde, lik, nije tak, daj dođi, evo. Bari, pusti me. Ima nija drugu, aj. Samo da te vi skupa zajedno, ja ću ih kod svoje druge cure, ja ću, aj. Tako mu Anton reka da mi ovo izvodimo i da, da nam vrati nazad, ovako. Skušao sam mu Anton. Amo, amo. Amo mu reći. Neće ti onda niš reći ako snimiš. Ma od... Neće ti niš priznat ako snimiš, reći da se bavim. A da, ovako će mi baš priznat. Pa zato jer je ljuca. Pusti. Ti ćeš bit kriv kad pritineš me mu. Zaozbiljno. Pusti me da mu rećem. Ma šta će mi? Tebi treba. Sad sam ja između dvije vate na kraju ispod, daj dođi, molim te, aj. Ne kužim, kaj? Šta? Šta pričaš gluposti da si htio prekinut, aj? Jesam, jebiko. Koga imaš? Našla sam jednu lijepu curu. Ha, ha. Jesi mu ti reka? Ja sam znao za prvo, ono što smo mi mislili, a za ovo drugo ne. Mi smo se strdali, ja. Ne jeste kurac.
Viš da imamo kamere jebote, ono. Znači, vi ste snimali prank na mene. Da. Dobro. Isuse Bože. Čekaj, si kako to mislio? Šta ću jebiti? Desilo se i sam kontrolio. Pa dobro, možeš otići. Gdje si krenio? Aj. Ja mislim da ovo sa prankama mene nazva, ne? Baj Bože, napravit ću, baj Bože. Zašto bi tip, zašto bi tip dozvolio da ga tetovira? Ako ima drugu curu, ono. Kad si ga ti tetovirao? Pa ima mjesec dana. Ne ti. Možda ima neku nebu. Nije ima kad imat nebu. Ja se nadam da ja to imam, da sam možda nekako ja da odem pričao s njim bez kamere? Da. Di je? No, zdaj ću ga. Ja se nadam da je to da je moncija. Čekaj, jesi ti upravo mene izda? Osla. Pičku, materinu, smeće! A vi ste se dogovorili, jel? Ja sam igrao po pravilima. Ja sam igrao po pravilima, ja, alo, znači, svaka, sam već sve gozdovo, ja sam igrao po tvojim pravilima, ali ovo nisam zna. Isusa. Ti si malo usro. Znači, nisam zna. Ne mogu vjerovati. Kako je tebe prosimu? Sjebali su te, eto. Dođela kao, ja sad kad njega sprankam, ja znam da će on meni vratiti, ali ne postoji gori prank od ovoga i čaj njemu napravi. Ipak postoji. Nije gore, nije gore. Je gore. A ti si debil. Ti si se usrava, usrava. A ti si debil, ali stvarno si debil jebeni. Jesi moga nešto drugo smisli, drugi put! Usrava si se. Je, lipo si. Zašto si mi usra? Da si joj vidio pacu, da si joj vidio pacu. Je, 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 je. Alo, mene malo pokamo. Zrt. Jo, tebe. Malo. Jesi usrava. Nadam sam se da je prank, ali nisam zna. Čekaj, kako je ljudi da pa... da se mi to napravio. Al što ima? Stvarno si pička jebeno. Alo, barem to sve nije istina. Alo, barem to sve nije istina, jesi normalno. Da, gledaj to tako, nije istina. Ili... ili... ili se možda ja vam sad pravimo da smo se dogovorili sam da ga izvučem. Ok, ljudi, kao što ste vidjeli, prank gone wrong as fuck. Toliko sam poludila jer je Matija druka, moj prank nije njemu. Nije druka nego je Spasija prank. Nije nego je druka. Ne. U svakom slučaju, ja sam popizdila i samo sam otišla ća i nisam napravila outro, nije mi bilo briga za ništa. Mislila sam da uopće neću objaviti jer ono doslovno je najgluplje ikad. I sad, znači doslovno dok sad gledam ovaj cijeli video, koliki sam kreten cijelo vrijeme. A Matija ono sprema skroz nešto, toliko dobro glumi, ono je. Boga, ja. Samo sam htjela napraviti outro sada i pitat Adria za komentar na prank. Pa, prank je loše osmišljen, iskreno. Nije mu ga nikako upalit. I da Matija nije reka, ne bi upalilo zato što em su kamere bile loše postavljene i vidljive previše, em ovaj, su oni bili obučeni u krevetu, on ima gaće na sebi, mislim... Još gaće, najbolje da je bio već gaća. Gaće ka hlače, mi to u Splitu zovemo gaće. Ovaj, i onda još doslovno bi trebali oni biti goli u krevetu da bi ja to povjerovao. Mislim, nije moglo nikako upaliti, to je Matija odmah skuža da ne može to nikako upaliti. Onda je smislen ovaj plan da mi ipak prankamo Elu i da ipak od toga postane neki dobar prank. Da, tako na kraju nije spanikao prank. Matija je dobro to napravio i na kraju smo prankali Elu. Ela je bila zabrnuta, u sebi je umirala, ali to nije htjela reći ni pokazat. Kako to, molim te, ali, ti znaš da sam umirala u sebi, ali ja to nisam ti vidjela pokazati. Ja sam to vidio. On je to vidio, ljudi. Znači, ne da su smislili najgluplju stvar, nego doslovno su... A eto, ti još 10 puta goru. Mogli ste smislit nešto gdje ću sad zapravo usrat. Evo, moga si, na primjer, toliko nasrni na Matiju da se ja usrem da ćeš ga ubit. Moga si napravi da briga me. Okej, okay, sad te vidim da mi nije stalo do tebe. Kad sam te vidio na Matiji,
povjerovala bi u to. Tako da je dobro što ti to zamislila, ali nisi dobro baš izvela. Mislim, teško bi ti to uopće mogla izvesti na meni. I to sam bi morala biti gola s nekim u krevet. Tako da ono, a to ne bi sigurno htjela napraviti za prank. Tako da morat ćeš misliti neki drugi prank u budućnosti. E pa ili ću da znam. No. Ela je predobra cura, ja vjerujem da ona to meni nikad ne privarila, tako da ja nisam to povjerovao u taj prank odmah nikako. U svakom slučaju to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala na gledanju, molim vas ostavite jedan like i pretplatite se na moj kanal i to je bilo to. Aj boj, blablabla.